Tako da je ona veći deo svog života bila sa jednim roditeljem koji je majka i od koje je ona naučila da nema ne mogu, neću i ne može, nego za svoje dete moram, hoću i mogu sve. Ako to uključuje promenu vere koja nije, vidjet ćemo, iskonski usađena u nas, nego je tako i Ljiljana bila komunistkinja kad je trebalo verovatno da se dobije posao i da bi dete išlo u vrtić i ne znam šta. E, tako i Ani nije problem da pravi te male, ali primećujete da ona ne obaveštava majku o tim stvarima koje radi, zato što je negde duboko za sve to ljubav. I kad nekog voliš, onda se trudiš da ga zaštitiš i da ga ne povrediš.